I pozdrav svima ljudi, dobrodošli nazad u Sideplace, iskančao Titan. Ja sam Sideplace, kao što vidite držim nožom. Šalim se ljudi, idemo na Skype PvP epizoda 1. Znači ljudi moji, igram na Royalcraft. Dobro sam čuo Royalcraft. Znači ovo je meni jako dobro sera, znači ovo je Mario. Dalje pozdrav admina. Ok ljudi moji, znači ja sam u Skype PvP i idem sad da preživim ako možemo po to. Ima svakakvi koji hoće da me ubiju, a ja ne mogu preživimo njih, jer su hakeri. Ima neki koji su hakeri, koji nisu, ajde, sad dođi. Vidi ko mi je pratio. Prvi put možda da mi je pratio, pa da, imam to da reći, ne. Ok, znači, idem po Ender Pearl, ok, idem ovdje, Pearl tačnije, uzet ću ih više. Što piše Ender Pearl kada imam milijone, neću nikad skontati, ali nema razlike. Ovdje, tako, vreme da idemo da tamo, tako, tamo, idem se tamo ima, arrow, ne trebam arrow, ići se tamo, tako bre, ajde, to, idem se tamo dole, tako, imamo ovdje neki, da mislim tako ne znam, ne, mislim to zamk, a neću, nema nigde znak, evo ga, aha, kapice, nema ništa, ne, sodo, dobre, imamo sam sveće, jesam se nije lava, čudne malo meni, čudovata mi tekstura, nemoći se, malo mi čuda tekstura, koji će brže doći. Ok, idem sad tamo, već mi jedan mrži kurašimo bacaju, da, tamo sad ići, da ne možeš ući, to će jedan popraviti, rekao da će popraviti, i ne znam što nam je nosio, ne znam, neko će popraviti samo, a neko će ne može, neko će ne može niko drugi, nekom to je loše, ne, nemoj brati, nemoj, aj bud dobar kad paži. Oh my god, beži, preživao sam se 0 života, ne može se to, pa daj, daj bre, morao sam upasti u lavu, daj, pa sam takav budnik, ali nema veze, idem ja na pol, da, sadli, idem ja dole sada, pošto nemam ništa za jesti, kiselo, da idem tamo, skoro vidim, nema važno. Troll, ne. Kako se uvijek ne mogu da pojedem ovo, znači ne mogu da pojedem, to mi jako nervira, a uvijek hoću da dođem malo, samo ne znam da dosta ostavim, pošto vidite ne mogu staviti, sad ne mogu da bacim šupi, pošto ne mogu će baciti iteme. Ne mogu da ih dropam, zašto to? And the pearls, ovo da će fiša, ne znam što, opet se čudim, opet iz mene ok, idem sad dole, I feel good, idem sad tamo. To nema, živa sam. Ok, sad ću da uzmem. Ovo. Pitak snage. Nemoj ovaj haker, će njega se bojim, znači ne pozdrav za Lazar Games Serbia. Ne pozdrav za njega, ne treba mi udanica. Pozdrav za I am cool team i za admina serija Mario. Ok ljudi, znači ja ću skačem ovdje do kraja mojeg klipa, pošto nemam ništa drugo da radim. Kako je zanimljivo. Ok, idem sad tamo. I nema ništa, to mi jako nervira. Mislim da ima neki, nemoj sad u lavu, baš sad u nekoj kritičnoj situaciji. Sad kritičnoj, dobra ideja, imam. Der bunker, ma čuti. Da, brate, imaš neki znak. Pa daj, kako kocka može biti tako? Beži me, ne može zatvarati, uvijek mi se zatvoriti. Ovo su me trollovali deca, jej. Nisam našao ništa za ovih 5 minuta snimam. Golden Apple, to bre, to mi reci, Golden Apple, lalalala.
svoj život. Dobro, djeca. Idem ja sad na... da padnem. Idem ja da spavim. Ne, kom? Ne. Uplaši se, dete. Kolega. Zašto to je? Idem sad. Tamo. Dobre. Sad, pitanje gdje sada? Da li tamo gore? Gdje? Udari se, dečko. Malo mi je zalavalo, čekam tamo, tako. Ne, potaj. Hoću prvom da odem tamo gore. Tako. Ajde. Ne. Zašto? Pa daj, kako neće? Sve ispočetka. Oh my god, ne. Ok, znači ovaj pokret mi uspio. Ne! Oh my god, koja sreća. Kako ćeš? Golden apple, yes we do. You are not allowed to drop items. Ok, ne interesuje me. Čekajte, šta se mogu uradim? Da uzem ovaj helmet i da stavim na ovu. Neće dečko ja ne podom, da štim glavu puknem. Da ne ubiju samog sebe kad premislim to. Ubio samog sebe kad puknem. Ja mogu se kupati. Šta mogu da radim? Da pravim grešak u drugog videa. Da, dobro ideja. Da, nekako pređe, bar tu previše težak. Šalim se, ne znam. Da, dobro ideja. Otiđu tamo. Nemam više Enderpearls. Znači, kladio se u samog sebe. Ako nemam više Enderpearls, zaustavim video. Znači, više nemam Enderpearlsa. Ljudi moji, ako vam se svidio video, šerujte ga. Onda lajkajte, bacite koji subscribe da stigne 350 suba ako je moguće. Ako želite, bacite koji komentar. Imat ćete IP u opisu videa. Do tada vidimo se mi u sljedećem klipu. Živite. Pause. Zašto neće isprekli video? Pause.